U ovom videu ćemo da probamo da upalimo Tomos T12. Nakon bolje inspekcije sam video da ima rupu u deklju. Tako da sada ćemo samo da probamo da mu očistimo rezervoar, da mu očistimo karburator i da vidimo da li hoće da upali. Neću smeti uopšte dugo da ga ostavljam da radi, čisto da vidimo da li je dobar agregat. Tako da budite uz video. Viš. Tara tara tara. Tara tara. Neko je uredno zapušio deklisa. Šep. Ili ti. Kako se zvaše bre ono... Što se zatvara vino? Spam. Spampur, brate. Nema jači. Ima rezervoar, bi trebalo samo na dva šrafa da se drži, sad ćemo da ima. Opa, bato. Toliko zmora. Malo udareno. Šta smrdi? Unutra stanje za plakanje. Baš je bljak. Ček da rasipemo. Šta ima ovaj rezervoar? Baš je zanimljivo ovo što je malo rezervoar. Šta za rezervoar imamo? Lac. Opa, lato. Sipamo malo gorivo. Diga je sveže gorivo. Opa, bato. Piju šta smrdi. Te puje. Viš, viš, viš. Dost.
što pre. Se to malo krčka, pa ćemo još da mučkamo. Čekaj da skinemo karburator. Karburatore, karburatore. Не ти трябва нещо? Не? Гидаш? Защо? Да. Добро делаш, бе. Не е страшно. Седи, бе. После ставим карбуратор да се чисти ултразвучен кадър. Проверя ще дали има компресия и варница. Кой мотор стоял скоро 30 години, добре изгледа. Срещен е бил напред.
Ako je ovo standardni novi, moram još šrafujem, za meni baš su propali. Ima i Sauch, da ne zaboravim i to da otkači. Šao sam to na šraf. To je. Miran. To je to, guma se raspala. Ne bi me čudilo da je cela. To i ne bilo, je toliko loše. Sad ide. Sa inicijalnom četkicom da očistim i stavljam ultrazvučnu kadu. Otkačimo i te. Gdje zna kako mu je. Ne
začepljen skroz. Imamo dalje nekad nešto reparirano. Ako nikad ništa nije dirano, trebala bi ovom crveni, nije plastična. Ako je plastična, nekad je neko nešto dirao. Nije. Znači sve tu originalni. Da ima skram unutra. Baš je haos. Evo to dole. Sve to. I da imamo ovu glavnu diznicu. To je to haos. 2x15. Ništa, prvo da ovog čistimo malo grubo. Ćemo da nastavimo. Ništa, kreće kupka, ultrazvučna kada i sve, pa ćemo posljedimo rezultati posle kad se iskrčku ultrazvučnu kadu i da ga sklopimo tamo. Vidimo se malo kasnije. Ja sam na pijaci našao neku ultrazvučnu kadu koja mislim da će završavati kako posao. Šesto sekunda, 10 minuta, mislim da je sasvim dovoljno. Možda ću poslije dok krenem samo kućište karburatora još jednu stranu da odradim. Dok se to krčka, idemo da mešamo rezervoar. Karburator je opran u ultrazvučnoj kadi. Nije loše. 20 minuta se je krčkao. Sad ćemo njega da sklopimo. Pa idemo da nastavimo dalje, da očistimo rezervoar i da probamo da upalimo ovo čudo. E pa ljudi, ovako, rezervoar je očišćen i namontiran. Morao sam da odem čas da mu zamenim, da kupim novu slivenicu. Stavljeno novo crevo, evo gorivo čisto. Evo šta je izašlo iz rezervoara. Thank you.
Sad da mu proverim svećicu, da vidim da li ima varnica i da probamo ovu palu. Kompresija ima. Da li ima varnička, varnička. Ima. Čekajem se ovo novo kako će da bude. Bolje, bolje. Bolje. Stavimo novo. Možda odšu da je upali.